Protokom vremena, menjanjem navika i razvojem novih tehnologija, društvo biva zbunjeno mnoštvom informacija koje dobija putem medija. Informacije, bile one tačne ili ne, lako su dostupne, pa svako na osnovu njih gradi mišljenje. Zbog toga se nameće važno pitanje, koliko je bitno da verujemo u nauku i kako ona utiče na naš svakodnevni život. Tim povodom bili smo na Institutu za opštu i fizičku hemiju u Beogradu. Potražili smo odgovore na pitanja koje se sigurno svih nas dotiču, a to su da li je kvalitet proizvoda koje svakodnevno koristimo za negu i higijenu isti kod nas i u Evropi i kako da odaberemo kvalitetne kozmetičke preparate i deterđente, s obzirom da su to oblasti kojima se bavi pomenuti institut. U razgovoru sa Stevanom Blagojevićem, direktorom instituta, saznajemo da nismo možda ni svesni da nauka direktno utiče na svakog od nas i koliko je uloga naučnika važna. To je posao koji se voli i radi bez zadrške, a za fizičku hemiju ne postoji granica. Kada ste posvećeni, neretko snovi postaju stvarnost. Sudeći po entuzijazmu i uspesima našeg sagovornika koji već 28 godina radi na institutu, a od 2016. na čelu te institucije, on živi svoj san. Ono što ga svakako čini posebnim jeste trud da nauku približi i objasni, jer kako kaže, naučna dostignuća treba da budu dostupna svima. Kako ste počeli se baviti hemijom, odakle toliko interesovanje i takvo interesovanje i da li vam je vaš posao i dalje zanimljiv i interesant? Pa moram da vam kažem da evo, posle 28 godina rada svaki dan mi je sve zanimljivije, pošto se zaista sve brzo razvija. Hemiju sam volao još i u osnovnoj školi, ali ajde, ostane to i tamo, ali od srednje škole, završao sam prvu gimnaziju, nećete vjerovati, dogodine 35 godina mature, tako da je ozbiljna cifra, i upisao sam PMF, odnosno Fakultet za fizičku hemiju, koji se i tada i sada upisuje posebno, znači nije deo hemije, nego se upisuje posebno kao Fakultet za fizičku hemiju, i završio i od 90. sam u institutu. I stvarno sam bio u institutu, ima jedan dobar kolektiv gde sam bio i kao mlad primljeno mnogo dobro od starih kolega, tadašnjih profesora i naučnih savjetnika. I zavolao sam tu fizičku hemiju, odnosno taj aplikativni deo fizičke hemije kojim se mi institutu bavimo. Znači ta neka primjena u industriji, u hemijskoj industriji, uopšte u privredi, da kažem. Nismo se mi nikad bavili nekom teorijskom naukom, to je bar ne u ovom institutu. I kažem, 28 godina sam ovde, onda sam bio sam drugu godinu rukovodilac laboratorija deterđente, dok nisam postao zamenik direktora, a kasnije direktor poslednjih 6 godina. I ako sam direktor i dalje, što bi se reklo, idem često svoju devojačku sobu i radim sam i eksperimente i sve, pošto zaista volim hemiju. Dakle, i dalje inspirativno. Ne, i dalje inspirativno, apsolutno nema dilema, ja to volim i mi se bavimo tako jednim graničnim delom, tom kolodnom hemijom, gde su i kozmetike i deterđenti i sve ono što je, ne biste vjerovali koliko se to promenilo 15-20 godina. To je jednostavno više, oni šamponi koji su bili pre 15 godina, to više ne postoji uopšte. Ne pravi se, nema nigde. I kreme i sve se to, mnogo su se sirovine promenile, načini proizvodnje, sve se promenilo. Na bolje? Na bolje, naravno na bolje. I ono što je bitno, definisanije. Znači, nekad je bio na natjecanju da je bio jedan šampon, samo jedan. I svi su pravili istim šamponom. Danas ima šampon za plavu kosu, za crnu kosu, za kobođavu, za ono. I sad danas kad pogledate u kad, imate 10 šampona. A nekad je bio samo jedan i ko stigne uvati i pere se. Vi onaj sećate se ono, jabuka, kopriva, kamilica je bio žuti. I ne znam što je bio, nana, 4 šampona i gotovo. Sve se pravilo, automobili, kuće i plava kosa, crna kosa i sve. Pa jel su to sad realni ti, evo sad kad smo već krenuli sa tim šamponima, jel to realno da imamo šampon za plavu kosu, za crnu kosu? Jeste, jeste, jeste. Razlika je u sastavu. Funkcioniše u praksi? Da, razlika je u sastavu i u sjaju, ako imate silikon kosa će da sija. Ne, razlika je u sastavu i u svemu je razlika. Jeste. Razlika je i zaista treba da koristite ono kako imate. Ne trebate protiv toga, da. Pričat ćemo o tome. Ono što sam ja htjela da kažem jeste da ste vi nekako atipičan čovek na čelu jednog instituta, s obzirom da ste dosta prisutni u medijima i da ste neko ko na pravi način uvede tu nauku i predstavi, a da ljudi razumeju. Pa cilj nauke je da se privuku, cilj naše je da se privuku mladi, da kažu hoćemo da radimo sa tim institutom ili sa tim Stevom, a ne da jednostavno imate distancu, da jednostavno se nauka posmatra kao nešto nedodirljivo, preskupo i neshvatljivo. Onda niste ništa radili, onda nemate razvoja nauke, onda vam mladi studiraju, svi budu neki menadžeri, nešto, i jednostavno nemate razvoj društva. Jer razvoj društva je samo proizvodnja. Usluge da, ali usluge može da ima jedan London, jedan Tel Aviv, visoko razvijena društva sa strahovitim vezama svuda, oni mogu da imaju berze i sve. Mi ne možemo, nemamo te veze, jednostavno ne možemo, mi moramo da proizvodimo. I ne mi, nego sve ove manje zemlje. Jer nismo uporedivi sa Monakom, Tel Avivom, Londonom, ili tako nekim, koji mogu na uslugama da žive.
mi ne možemo. Pored brojnih inovacija, na Institutu za opštu i fizičku hemiju vrhunski stručnjaci provjeravaju kvalitet proizvoda koje koristimo svakog dana, poput deterdženata ili kozmetičkih proizvoda. U ovoj obrazovnoj ustanovi, koja ove godine obeležava 60 godina rada, danas postoji 16 opremljenih modernih laboratorija. Od našeg sagovornika potražili smo savete kako da biramo preparate koji su za nas najbolji. Ovo je jedna opšta laboratorija, ovdje imate gasni hematograf, infracrveni, imate ovaj, kako se zove, standardne stvari za mešanje, ultrazvučnu vagu, odrem elektrohemija, znači ćelija, ovo je za ispitivanje govinih elemenata, tako da... Dobro, jesu sve laboratorije oko moderne, nove? Trudimo se da sve budu i da opreme, znate kako? Kako se menja zakon, posebno ekologiji, sve, imate novu opremu, nova granica detekcije mora da bude. Znači više, ono što nekad bilo u hrani da sme da bude olova, ne znam, jedan, sad je 0,1. Znači, morate vidjeti opremu, mnogo se na toj, posebno ta ekologija, toksikologija je mnogo spustila granice, znači hrana, otpadne vode, vode za piće i to sve su 10 godina poslednjih 15 se značajno spustile granice tih bezbednosti. Evo da se vratimo na ono što se tiče svakodnevnog života, ovde nekako kod vas spajate farmaciju i hemiju, da kažemo, i rekli smo bavite se deterdžentima, parfemima, kremama, okay, da, istraživanjima, da. Pa evo da kažemo šta sve i kako izgleda. Samo mi to zovemo koloidna hemija. Dobro. Deo fizičke hemije koji zove koloidna hemija. Farmacija je deo koji se već ulazi u organizam i da kažem leči. Mi ne lečimo, mi samo pomognemo da lepše izgledate i da bolje izgledate i da se lepo osjećate kad operete veš i tako dalje, što je isto vrlo bitno. Da, deterdženti su jedna velika grupa kao i kozmetički proizvodi. Ispitujemo kozmetičke proizvode poslednjih, ne znam, 50-60 godina i tu se zaista nebo i zemlja kako je bilo. Znači, počelo od svega, od samog sastava, od uvođenja novih komponenti, novih sirovina, zamena postojećih novim sirovinama i funkcionalnih ispitivanja. Imate ispitivanje i na koži i na kosi i kako i tog rasporeda po koži i da li je monosloj, da li nije monosloj. To su ozbiljno fizičko-hemijske teme koje stvari utvrđuju da li će prati. Recimo, samo ispitivanje parfema za noćnu kremu, stabilnosti. Jer parfem za noćnu kremu mora da bude blag da se ne bude oboni pored tebe. Mislim, da se mišljate na limun cijelu noć, ovaj muž se budi i kaže šta je bro, si normalna. Ovo, znači, ispitivanje traje po godinu dana, samo parfema za noćnu kremu. Da bi noćna krema, da bi parfem za noćnu kremu umirivao, da je bio irritantan i tako dalje. Parfem za šampone za kućiće, pa znači da sadite neki običan parfem, pa bežalo bi kuća. To je, nije to uopšte tako naivno. Ovo, i taki detalje, kažem. Onda, svi ti biljni ekstrakti, sad je cijela ta kozmetika ide na biljne ekstrakte na svet. Stabilizacija tih biljnih ekstrakata, njihova funkcionalnost, to je sve jedna ozbiljna fizička hemija, ali vrlo ozbiljna fizička hemija. Dobro, evo da krenemo od tih deterdženata, pa to je ono što svi koristimo. Koliko je tu bitno da gledamo sastav i kako zapravo da odaberemo pravi deterdžent? Pa moderni deterdženti ovih poslednjih 10-15 godina, oni imaju jako taj intenzivan, promenjeno je sa tenzidom na enzimima, jak enzimski udar, znači to su ovi enzimi koji čiste fleke i zaista nije potrebno više se pere na 90 stepeni, to je nekadašnja priča, to je potpuno nepotrebno. 60 stepeni je danas važno. Znači ne moramo da iskuvavamo? Ne, to je potpuno nepotrebno, to je trošenje para, trošenje struje, bacanje boje, to je jednostavno neznanje. To je baš neznanje. Tako da 60 stepeni danas sa modernim deterdžentima je vrlo moderno zbog alkaliteta i zbog svega. Teči deterdženti su sada jako u modi i deterdženti imaju mali problem, oni ne vrše dezinfekciju kao čvrsti, čvrsti zbog alkaliteta i kiselnika vrši dezinfekciju rublja, ali za kućne uslove se može prihvatiti i ovaj tečni. U bolnicama i u hotelima i svuda postoje posebni dodaci, peroksid i sve koji dezinfikuju rublje. To je bilo i pre ove korone, to ne veze sa koronom. Tako da to je bila velika tema i pre toga. Današnji deterdženti zaista uspješno uklanjaju fleke i dobro mirišu i na 60 stepeni i na 40. Potpuno nepotrebno, 90 stepeni je apsolutno nepotrebno koristiti. Dobro, a kako da biramo? Evo recimo ja kao žena obično deterdžent biram po mirisu. Sad ne znam da li je to, koliko je to logično. Ali kako da biramo? Da li ima veze ta cena i kvalitet? Koliko je to usklađeno? Jeste, cena, najskuplji sirovine to je taj kiselnik, znači baza aktivnog kiselnika, enzimi imaju svoju cenu i skuplji deterdženti svakako sam ima više toga što će i tih tenzida što će nam svakako pomoći da bude efikasnije i bolje.
da bude belje, da. Znači miris nije... Nije presuda, verujte. Nije presuda. Nije presuda, nikako. Dobro. Nikako. Ali postoje sad i ti deterđenti u kapsulama. Jeste, kao 3 u 1, 4 u 1. Jeste, tečni, to su moderna varijanta, to je kad ne znate više šta ćete, onda tečne zapakujemo u kapsule. Kad treba povećati proizvodnju, onda marketing kaže kako ćemo povećati proizvodnju, pa imamo tečni, pa radi nešto. E, ajde tečni, to je malo koncentrovaniji tečni koji ide u kapsule. To vam isto što je tečni deterđent, samo što je da ne bi ono vam presipalo preko ruke. Ne bi ono, pošto znate kako u tečnju imate onu kapicu gde sipate, pa to sipate, što i nije ništa strašno, ali eto, ovo bude tako, ovo bude malo detalje za potrebu. Najveća svetska istraživanja uspešnih kozmetičkih kompanija pokazala su da je kosa ono što se na čovjeku prvo primeti, pa se tako oko 24 milijardi evra godišnje u svetu ulaže u ispitivanja šampona za kosu i u reklame. Slična situacija je i sa kremama za lice, gde je nauka otišla korak dalje, a sve sa ciljem nehiruškog podmlađivanja kože, pa se danas prave i personalizovane kreme na osnovu ličnih karakteristika jedne osobe koje daju i najbolje rezultate. Moderne kreme napravili su veliki iskorak poslednjih 5-6 godina sa nekoliko aktivnih komponenti. Moderne kreme mogu da vas koriste godinu dana, da vas vrate 10 godina nazad. Dobro. Da. Moderne kreme, znači skupe kreme, godinu dana korišćenja 10 godina nazad mogu da vas vrate. U izgledu. Znači, ako počnemo da se negujemo nekom dobrom, kvalitetnom, skupom Jeste. Kremom, to ipak posle 10 godina ima... Ne, posle godinu dana... Posle godinu dana se vide već... 10 godina nazad. Različit. Sigurno. Sigurno. Dobro. Sigurno, sigurno. Normalno u standardni su rizici pušenje, izuzetno loša hrana i nevjerojanje, standardni rizik za ceo deo, pa i za kožu, ali uglavnom mnogo pomože. Dobre, i koji mnogo, su? Veliki skok, poslednjih 5 godina napravljen veliki skok u tome. U 4 komponente koje se koriste, neke biljne i sve napravljene, baš veliki prodor u tome. Ima li tu još prostora za napredak? Da li ima nešto novo što se sad radi? Sad se rade personalizovane, preskupe personalizovane kreme. Uzmu vam ovaj, iz pljuvačke proteine, pa te proteine umnože, pa te proteine ubace u kremu da bi vam bolje uvuklo kremu u vašu kožu. Da, to je personalizovan pristup, da. To je isto vrlo efikasna stvar. Kako da odaberemo pravi šampon? Šampon odaberete vaše kose. Ako je plav za plavu, ako je šfarbana... Znači da biramo i po boji kose? Apsolutno. Ako vam kosa tanka, onda birate oni sa volumenom i tako dalje. Do nekih tamo silikona, ozbiljna je to tema, da. Treba birati tako. Ali mene sad zanima, s obzirom da te kompanije dosta ulažu u reklame, koliko mi sada da verujemo reklami, da li zapravo dobra reklama znači i dobar kvalitet? Ne, budite. Reklame su strašna stvar, ulože se strašno mnogo. Jedna japanska kompanija nikad se ne reklame, oni imaju drugi koncept, svi drugi se reklamiraju mnogo i imate dva koncepta u reklamiranju, jedna je ova francuski, tu imate ove poznate glumice, a drugi je nemački, gde imate lepe žene, ali nepoznate. Znači, ono što to je cilj da kaže devojka iz komšiluka. Znači, liči na ono iz komšiluka, ali dobro izgleda, a druga je... Ali sada sve više kompanija idu ka tome da bude prirodna žena. Da, da bude žena, to se kaže i komšinica. Dobre. Znači, da bude dobra, a znate sami ova najveća francuska kompanija, ona je uvijek radila sa glumicama, poznatim glumicama, yes. Imenom i prezimenom te koje su dobile, ba se pisalo, basnoslovne honorare, a verovatno i jesu, su tražile. I to su ta dva koncepta. Ili želi da budeš kao Andy McDowell, ili želi da budeš kao komšinica, pa sad šta ti je bolje. Ova pristupa su i ta francuska kompanija je, mislim da ima prodaj već nego BDP Srbije, ili jako, ogromno neki, a i sve druge su, i ove nemačke su vrlo, vrlo, kad pogledate odnos kapitala, broja zaposlenih, i to su ekstremno profitabilne kompanije i ekstremno efikasne kompanije. Znači, jedna od tih kompanija ima i prodaju 5 milijardi sa 20.000 zaposlenih, cijela Srbija ima 15 milijardi sa 2 miliona. Mislim, taj odnos. Tako da kažem, ali marketing mnogo utiče i cilj marketinga je da te izdvoji iz te gomle. Vi kada odete pred ove šampone, vi treba da dobijete asocijaciju na ono što ste htjeli. Da li je asocijacija Andy McDowell ili je neka plava nemica koju ste tamo vidjeli na reklami, to je vaša stvar. Još jedna zanimljiva tema o kojoj se govori već decenijama jeste različit kvalitet istog brenda, odnosno pitanje da li neki proizvod jednog proizvođača ima isti sastav u Evropskoj uniji i kod nas. Kvalitet masovnih proizvoda uglavnom se prilagođava kupovnoj moći većeg broja ljudi, ali bez dobrog kvaliteta teško je danas uspjeti na tržištu. Zato je ozbiljnim kompanijama važno sa kakvim proizvodima izlaze na tržište, pa tako institut sarađuje ne samo sa uspješnim domaćim firmama, već i onima iz regiona i celog sveta.
Kakav je prašak u Evropi, a kakav je kod nas? Vrlo bitno da razlikujete masovni proizvod i skupi i pojedinačni proizvod. Znači, ako imate, ne znam, ruž za usne japanske kompanije koje se prodaje 150 u Srbiji, niko neće praviti 150 drugačijih za Srbiju, to je jasno, to je potpuno isto. Ako imate detergent koji se pravi 60.000 tona, pa napravit će drugačiji, da. Napravit će dovoljno dobro, ali nije isti. Ali mora da razlikujete, znači nije, tema je vrlo masovni proizvod i proizvod pojedinačni, vrlo skupi pojedinačni proizvod, to je drugačije. Dobro, ja bih rekao da je poruka da je bolje imati jedan skupi proizvod nego pet loših. Jeste. Posebno za kosu je to jako bitno, može mnogo da utiče. Kosu, lice, baš utiče. Dobro. Velika razlika. Posle kontrole svih tih proizvoda ovde kod vas na institutu, jel mi možemo da prepoznamo taj proizvod na tržište? To negde piše da je to prošlo? Piše, negde piše, da. S nekima s kojima ugovore piše. Piše testirao Institut za fizičku hemiju. I za opšte fizičku hemiju. Na kesama piše, da. I kod deterdženata piše, recimo, i tako. To je to. Dobro. I učestvujemo u razvoju. Učestvujemo, znači, vi kad pravite novu kremu, vi morate da raščistite koja sirovina, kakva sirovina. Znači, ozbiljno je to. Koji su to još proizvodi kod kojih je bitna ta vrsta kontrole i kvaliteta? Recimo, proizvodi za bebe, to mame naročito interesuje kog su oni kvaliteta. Kako birati, recimo, te proizvode? Proizvodi za bebe spadaju također u kozmetičke proizvode. Imaju posebne zahteve, tako da bude dermatološki testirani, da bude parfem, da bude hipoalergenski i tako. Ima nekoliko zahteva koji pišu na tome. Da budu ti biljni ekstrati, ne znam, ovakvi, onakvi, da budu bez glikola i tako dalje. I to se uglavnom zadovoljava. Moderna nauka je multidisciplinarna i praktična. Brzo se razvija, a mnogo novca se izdvaja za biohemijske istraživanja i za lečenje teških oboljenja. Također, tehnologija je u vrtoglavom usponu, pa tako i istraživanje i otkrivanje novih, lakših materijala za uređaje koje svakodnevno koristimo. Ti materijali treba da budu pristupačni svima, poput boljih baterija za mobilne telefone i automobile, ističe Stevan. U nauku treba verovati jer unapređuje i olakšava život čoveka, kaže naš sagovornik. Kako nauka menja svet? Koliko ona menja svet? Pa nauka menja svet. Evo, ja sam 28 godina u nauci i znam šta je bilo. Nije bilo interneta, nije bilo mobilnog. Ja kad sam došao na institut, nije bilo interneta. Zvali smo nas na fiksni. Nije bilo mobilnog telefona, nije bilo maila. Pa je od 2015-16. uveden Viber da možete vidjeti da sad znate što se dešava u Kanadi. To je posljednje 6 godina, sad mislite da nije, 2015-16. Tako da nauka i tehnologija i te informacije tehnologije mnogo menjaju svet. O biomedicini neću ne pričam, o biohemiji neću ne pričam, dok se stigao sad sa analizama. Znači ono što nekad nije moglo da se uopšte pomisli da se analizira u napred, danas možda se rodi iz krvi sa malim bockanjem. Znači nekad je bilo, kad smo mi bili deca, krvna slika još veći stvari, danas je to leukocitna formula, danas to se mnogo pomaže u prevenciji bolesti i u svemu tome. Tako da kažem, zaista nauka bitno menja svet. Tu nema. Sad se pogotovo što se spreglo sa svim ovim informacijom tehnologijama i ono što je najbitnije u nauci je da nauka bude dostupna. Znači, da bude mobilni, može kupiti dva čoveka u Beogradu, to ništa ne znači. Ali ako imaju svi, onda je to prava nauka. Ne da bude lek da košta milion evra, nego da lek bude da svi budu. Onda je nauka radila pravi posao. Ostaje, kažem, veliki problem dijabetisa, ogromno, 300 miliona ljudi u ozbiljnim problemima, insulin, davanje sebi, dijete, ozbiljne bolesti koje završi, znate sami, odsecanje noge, ozbiljni problemi. To je ostalo problem i ove delovi najtežih bolesti, neki se već uspješno rešavaju, ali ostaje rak ženskih organa je kao vrlo lošom prognozom, tako da tu se mnogo se radi na tome da se to nekako preseče. Zarazne bolesti su praktično do pojave korone već bile skoro rešene, zaraznih bolesti umiralo, ne znam, u Evropi 0,2% stanovništva, to je već bilo rešeno, sad se ova korona pojavila i bilo je problema, ali mislim da će to uskoro biti rešeno. Pa šta bi moglo možda da više utiče na ljude da se vrati ta vera, da kažem, u nauku s obzirom na različita mišljenja? Samo da razmislite, ne. Da li je to prije veće prisutnost u medijima? Da, i da uključe mozak. Znači, samo da uključe mozak. Znači, samo treba uključiti mozak i reći šta je bilo 57 godina. Ako si 15 godina išao na moje fićom i nije smjela da padne kiša, pošto je sve bilo na krovu i sve ti se upropasti, onda nauka je napredovala, sad svako ima auto i stavio gepek i uključi klimu. Ako do 15 godina ni jednom auto, ni u Mercedes nije bila klima, a sad ima klima i lepo radiš, onda nauka je tehnologija napredovala. Normalno. Nije što slušaš radio, što je u boji, nije bitno slušati. Ali ako nisi imao klimu, najskup, u Mercedesu nije bilo klime do 2000. godine. I do 2000, ne znam, druge, treće. Sad imaš u svakom auto. Pa naravno da je nauka napredovala i tehnologija zajedno sa njom. A koje su po vama, da izuzmemo medicinu, najveće naučno dostignuće, evo recimo postoji? Pa teško je to reći, ali svi ovi izvori strujete, ove baterije, to je najveće najveće. Električni automobili su velike, znači šta, električni automobil je vrlo teška stvar, nije to mobilni. Vi trebate povući tonu.
Vi treba da date ubrzanje, treba da napravite elektromotor koji će dići to. Drugo, sad je standard automobil da ide 600 km, znači do salona da idete. Da idete na bateriju do salona, to je ogroman kapacitet baterije, ogromna težina, a težina automobila, puštanje muzike, zezanje, sve u kolima, ovaj hoće laptop, ovaj hoće muziku, treba da izdrži baterija. To je zaista, zaista veliki uspeh. Znate, svi kažu, današnji, to je živa istina, samo ko ne misle nauci. Kada su išli na mesec, Apollo je imao manji čip nego današnji mobilni. Pa su pogodili mesec, ali to je istina. To je istina. Znanje gradi bolji svet, pa se Stevan trudi da svo svoje iskustvo i znanje prenese mladim naučnicima, da im probudi radoznalost i maštu koje treba da krase jednog istraživača. Poslednjih godina dosta se promenio način obrazovanja mladih u prirodnim naukama i danas im se u Srbiji pruža mogućnost da se više bave praktičnim radom, da u kolektivu uče od starijih kolega i da na pravi način ulaze u proces rada. Pa jesu li mladi zainteresovani za hemiju, za fizičku hemiju i uopšte za bavljanje naukom danas? Ne toliko kao nekad, ne toliko kao nekad, manje studenta ima. Nije ni nekad bilo ne znam koliko studenta, sad je naglo se skočila matematika. Poslednjih godina ovo programiranje i te stvari, zato što matematika ovde se završava programiranje, a deca su shvatila ako završiš ETF, to je super, ali ETF ima i fiziku i tehničko zatanje i sve, a matematika ima samo matematika i programiranje, tako da je svakako teško. Matematika je trenutno prvih 100 u svetu. U tim matematičkim naukama, a naša hemija i fizička hemija imaju onako, što bi se rekao, skupi se studenat, ali to je onako do granice ili malo manje, uvek može bolje, ali moram da znate da i Srbija zaista ima malo dece. Samim tim, od tog malog broja dece, mali broj dece završi i, da kažem, srednje škole, negde nestane u tome svemu, a onda od tog malog dece koje završi srednju školu, manjeg broja, treba da se upiše i PMF, pored svih ovih drugih fakulteta i privatnih, tako da svesni smo da je to tako. Koliko je u Srbiji teško danas baviti se naukom, biti naučnik? Pa nije teško, znači nije teško ovako, imate direktora kao ja, nije nikako teško da, kako da kažem, nije nikako teško. U Srbiji danas država podržava studenta doktorskih studija sa, mislim da je oko 60.000 mesečno, kada radi u institutima, ali moraju da završe u nekom razumnom roku 5 ili 6 godina doktorat, da doktoriraju. Kada doktoriraju, zaposle se u tom istom institutu ili u nekom drugom koji je matičan za tu oblast nauke. I šta ja znam, primanja nisu loša, nije to sad neka, znate, mi ne ustajemo u 6, mi ne radimo subotom, ne znam, znate, 21. vek je doneo vrlo nejasni kriterij što je dobar posao. Vi danas u 21. veku imate, kad zovete u Kanadi telefon da vam se javi neki čudni glas, on kaže ja zovem sa Novog Zelanda za neku karticu. Znači sve je postalo, sve je postalo globalno. U 21. veku je jako teško reći što je dobar posao. Da je dobar posao velika para, ali naše maltretiranje šefa, ili manja para i mediteranski pristup koji ja uvijek više volim, nek bude i manje para, nek bude mediteranski pristup. Tako da kažem, ne znam, teško reći, ali mislim da smo mi... Šta kome odgovara zapravo? Mi smo malo više, nauka u Srbiji je malo više vaknuta jednom mediteranskom pristupu, nije toliko otišlo ove visoke biznis organizacije i strukture kao druge firme. Šta je li vama želja i cilj u vašem profesionalnom životu? Evo sada, posle toliko godina rada i praktično celog života u nauci. Pa da živim na Grčkom ostrvu u penziji, to mi je najveći cilj. Da, to mi je najveći cilj. Pa šta da vam kažem, znači, sad sam već u drugom mandatu kao direktor instituta i pre svega da se ovi svi mladi uključe, da kažem, da dostignu nivo koje je zadovoljavajući, da se uključu u istraživanje, u sve drugo i da nastave tim putem. Znači, to je jednostavno, svi mi imamo neko očajno trajanje. Tako da, sećam se i prvog direktora dr. Kralovića, posle bio dr. Simonović pre mene. Inače, oni su svi ljudi, Simonović još uvijek živ, dr. Kralović je, nažalost, preminuo u 90. godini. To su ljudi koji su ostavili trag. Znate, to je bitno da ostavite trag. Ako ste ništa, onda je to... Onda ste... Bez veze ste živjeli. Onda ništa. Samo da ostavite neki trag u tom svom delu posla. To je bitno. I da ostavite mlade ljude koji mogu da nastave slični put. Ja mislim da ste vi već ostavili veliki trag i u nauci u Srbiji, ovdje i na institutu. I u Partizanu. A mi se vidimo za nekih 20 godina na nekom grčkom ostrvu, gde ćemo da radimo neku priču. Tako, samo to je najbitnije. Hvala mnogo na vremenu izvanrednom za televiziju RAS i mnogo sreće u daljem radu. Daće Bog.